Ljubitelji putovanja i avanture, dobrodošli u prvi vlog na kanalu Putevima sveta. Nisam ljubitelj snimanja vlogova, mi se uglavnom bavimo snimanjem dokumentarno-putopisnih emisija koje emituje 9 televizija u Srbiji i koje ste imali priliku da gledate ovde na YouTube kanalu. Međutim, nekolicina vas je pisalo i izrazilo želje da snimimo vlog u kome ćemo pokazati kako se pakujemo za naša putovanja koja ponekada traju i po 20-ak i više dana i kada prelazimo 4-5 hiljade kilometara. Mnogi moji prijatelji i poznanici uvek postavljaju isto pitanje kako uspemo da nosimo svu našu garderobu i potrebne stvari na motoru, pa evo u ovom vlogu pokazat ćemo vam kako se pakujemo za naša putovanja, šta sve nosimo od opreme, podelit ćemo naše iskustva sa vama, a ukoliko nešto zaboravimo ili ne znamo, a vi ste bajkeri takođe iskusni u tome, pišite nam u komentarima. Mislim da je potrebno da razmenimo iskustva i da na svakom narednom putovanju budemo bogati sa svojim znanjima. Pa da krenemo polako sa pakovanjem. Sutradan krećemo na put od 3 ili 4 hiljade kilometara, vidjet ćemo, pa evo da vidite šta sve nosimo sa nama na putu. Krećemo sa pakovanjem majici. Što više putujemo, to manje stvari nosimo. Posle 11 godina putovanja motorom, shvatio sam da mi neke stvari na svim tim putovanjima nisu potrebne. Dakle, možete da putujete i sa 15 majici, a možete da putujete i sa 6 ili 7 majici. Gde god da se nađete u mnogim kampovima, u mnogim hotelima, možete da perete stvari tako da vam previše garderobe samo smeta. Kao što kaže ona poslovica, ako želite da putujete srećno, morate da putujete sa malo stvari. Pa da vidimo šta da izaberemo od ovih majici. Što se tiče garderobe, ovo su stvari koje ja nosim. Tu je donji veš, zatim dva para 3/4 pantalone, četiri dry fit majice, četiri, ovde su tri, ali fali još jedna, suši se, dakle četiri pamučne majice, ukupno 8 majici, dva peškira, jedan za mene, jedan za Aleksandru. Obično u svim hotelima u kojima se nađemo ima peškira, međutim mi planiramo da kampujemo, pa možda će nam peškiri biti potrebni zbog tog kampovanja. Pored toga, tu su dve bluze, dry fit bluze ukoliko bude prohladno, zatim šorts za kupanje, dva kačketa i čarape. Dakle, ovo je minimalno što sam poneo. Možemo da nosimo i manje majici, ali eto, snimamo emisije, pa je nekako neprikladno da u svakoj narednoj emisiji, ako i bude 6, 7, 8, budem u istoj majici. Inače, kada putujete, možete i manje stvari da nosite nego što smo mi sad poneli. To je to što se tiče garderobe. Zaboravio da kažem da nosim i debeli skijaški duks i aktivni veš na ovom putovanju. Planiramo da vozimo i planine visoke nadmorske visine, možda i preko 2000 metara. Nadam se da će nam se taj plan ostvariti i onda u tim situacijama zna da bude hladno, kako na motoru, naročito u jutarnjim i večernjim časovima, a zna da bude hladno i prilikom šetnje. Tako da evo, ovog puta nosimo i nešto malo deblju garderobu. Kad vozimo Grčku i neke južne krajeve gde je preko 40 stepeni, može i bez ovoga. Trudimo se da nosimo i što manje kozmetike i to tražimo da kupimo ona manja pakovanja. Evo, kad je pena za brijanje u pitanju, kupio sam ovu malu, imate je u svim parfimerijama i ona se obično koristi kada se leti avionom. Pored toga, tu su naravno četkice za zube, stik protiv znojenja, pasta za zube, krema za kožu posle brijanja, u mom slučaju za glavu, brijači, grickalice za nokte, ulje za bradu, sapun i šampon koji koristimo i ja i Aleksandra, ona za kosu, a ja za bradu. Nekada ranije sam nosio i parfem, ali sam shvatio da mogu da izdržim 15, 20, 30 dana bez parfema. Mislim da
nam to na putovanju nije preko potrebno. Tokom svih ovih godina vožnje motorom naučila sam sebe da putujem sa jako malo garderobe. Pogledajte kako ovog puta izgleda moje pakovanje. Za početak, tu je jedan duks, tanja Texas jaknica i jedan jako tanak prsluk ukoliko se zadesimo na nekoj planini. Pošto treniramo i tokom putovanja, tu je oprema za trčanje, kao i par majica različitih boja koje vrlo lako mogu da kombinujemo s šurciće. Tu su helanke, jedne letnje pantalone i šorcevi u različitim bojama. Ovdje imamo nešto od modnih dodataka, kao što su ove marame i nekoliko haljinica za vrele letnje dane. Tu su patike za šetanje, jedne japanke. U ovoj torbici praktikujem da spakujem zajedno kozmetiku i šminku kako bi zauzela što manje mesta. Ovdje imam nešto od dodataka u vidu različitih ogrlica, jedan sat za trčanje i klasičan sat koji nosim svakodnevno. Što se tiče kupaćih kostima i veša, obično spakujem u kesicama kako ih ne bi jurila po torbi. Ovdje je jedna torbica neutralne boje koju mogu vrlo lako da kombinujem sve. I neizostavni deo na mom putovanju jeste fen, o kom ne želim da razmišljam da li će raditi u hotelu ili ne. Tu je punjač za telefon i pakovanje vlažnih maramica bez kojih nigde ne ide. To je sve što je meni potrebno za ovo putovanje. Videli ste i sami da Aleksandra ima daleko više stvari nego ja. Evo ona sada se smeje iza kamere, ali to je, evo vidite i sami, realno. I sad mi sve to moramo da smestimo u ovoj kapinoj torbi koju koristim 7-8 godina i pokazala se odlično. Vodootporna je, prilično velika, tako da evo nadamo se da ćemo uspjeti sve ovo što smo izdvojili da spakujemo u ovu torbu, a ukoliko ne uspemo onda ćemo nešto iz ovog ženskog dela da izvadimo i da izbacimo napolje. Tako je svake godine, tako će biti i ove godine. Pa da krenemo polako sa pakovanjem. Evo sad sve to pakujemo u kapinoj torbi. Jedno po jedno. Prvo idu moje stvari. Možete da pretpostavite zašto prvo idu moje stvari. Zato što imam manje i nosimo sve što sam izdvojio. A odavde, iz ovog ženskog dela, moguće je da nećemo sve da nosimo. Šta je bilo? Jeli, šta je bilo? Ovo je naš ljubimac, jedan od naša dva ljubimca. I kad god se pakujemo, on se žali, zna da ćemo da krenemo na put. Čim vidi pakovanje i toru, uvijek je tužan. I evo sad je došao da tuguje. Je li tako? Šta si rekao? Prevedemo. Ede, čao. Pakovanje. Na svim ovim putovanjima uvek nosimo sa sobom priručnu apoteku i evo došao je trenutak da i to spakujemo. Sa sobom uvek nosimo probiotik jer dešava se da pijemo različitu vodu u različitim mestima, jedemo brzu hranu na nekim kioscima i onda često koristimo probiotik kao preventivu. Uvek to vadim iz ovih kutija kako bi manje mesta zauzimalo i stavljamo ih bez kutije. Također nosimo aktivni ugalj iz istog razloga. Ako dođe do nekih neželjenih trovanja ili virusa. Također nosimo vitamin C, tu su kapi za nos, lekovi protiv bolova, diklofen duo, zatim brufen, nosimo antibiotike, antibiotsku mast, tu su šumeće tablete za hidriranje također, lek za glavu, Hanzaplast, ukoliko dođe do nekog žulja ili bude bio potreban iz nekih drugih razloga. I to je otprilike to. Dakle, savjetujem i vama da kad krenete, da, tu je i Andol, savjetujem i vama da kad krenete na neka duža putovanja, pa čak i kraća, da uvek kod sebe imate priručnu apoteku. Obično ljudi kažu
kupit ćemo tamo, ima apoteka. Naravno, ima apoteka, ali mi se nekad nađemo na nekoj visokoj planini, mi se nekada nađemo usred noći gde su apoteke zatvorene. Evo recimo, pre dve nedelje smo bili u Crnoj Gori kada je bio praznik, mnoge radnje nisu radile, tako da uvek za tu prvu pomoć treba kod sebe da imate nešto od lekova, a ukoliko se desi neka nepredviđena situacija, onda kasnije možete da odete do lekara, jer nikada ne znate kad će da vam pozli, možda bude usred noći, tako da uvek sa sobom imajte nešto od vitamina i nešto od lekova. Takođe, na svim ovim putovanjima mi imamo i zdravstveno osiguranje, bez toga nikada ne krećemo na put, savjetujemo i vama. To putno osiguranje nije skupo, gde god da uzimate isto, a može puno da znači. Nadam se da nikom od nas neće trebati, ali se nekako osjećamo sigurnije kad to imamo. U ovom rancu pakujemo opremu potrebnu za snimanje. Tu najpre dolazi dron. Zatim dodatna oprema u vidu rezervnih baterija, držača, mnogobrojnih kablova. GoPro sa svojom dodatnom opremom. Tu kasnije dolazi i gimbal, mikrofon i ostala dodatna oprema za snimanje. Ovo nam zauzima dosta mesta na motoru, ali je nama to neophodno zbog snimanja emisije. Tu je i tank torba u kojoj obično pakujemo hranu. Mi inače skromno putujemo, mišljenja smo da je bolje skromno putovati 20-30 dana i više puta godišnje nego 5 ili 10 dana luksuzno. Što se tiče hrane, nosimo gotova jela, tu je i rashladna torba u kojoj nosimo kvarljivu hranu. Prijatelj naše emisije je restoran Fontana Vranje koji nas pomaže sa hranom, najbolji roštilj u Vranju. Predlažem da ukoliko se nađete u ovom gradu da probate roštilj. To je to što se tiče ove torbe za hranu, dakle tank torba. Tu dođu još neke sitnice vezane za hranu i eto, kad dođemo u hotel ili kada dođemo u neko mesto, ne moramo da jurimo u nabavku, imamo hranu, odmah to izvadimo na sto i imamo jedan kvalitetan obrok. Došli smo i do pakovanja na motoru. U ovoj torbi koja se nalazi ovde pozadi, nalazi se kamp oprema, šator, dušek, pumpa i sva ostala prateća oprema za kampovanje. Na motoru imamo i dve bisage. U ovoj sa desne strane nalazi se kišna odela. Tu nam je prva pomoć, tu nam je fluorescentni prstuk ukoliko je potrebno, ukoliko vozimo noću. Ima mesta da stavimo još nešto. Inače, za sledeću sezonu pripremam plastične kofere, zato što su ove kožne bisage nepraktične. Staje nešto u njima, ali ne dovoljno, tako da nadam se da ćemo za sledeću sezonu to uspeti da izvedemo. Sa druge strane imamo još jednu bisagu koja je trenutno prazna, tako da eto, nastavljamo dalje pakovanje. Ovde je i kapina torba koju smo juče pokazali. Na redu je njeno pakovanje, ona dolazi ovde pozadi i pričvršćujem je ovim vezicama. Evo kako izgleda kada se kapina torba stavi na motor. Ovde je ispod, dakle, ova sa šatorom, gore kapina, a ovde dole se nalazi torbica sa alatom. Nadam se da nam nikad neće trebati, ali ona se uvek vozi ovde. Ovde napred na motoru imam još jednu kožnu torbicu za dodatnu opremu i uglavnom tu staje sve ono za šta nema mesta u ovim ostalim torbama. Ovde je smeštena i treća kožna torbica u kojoj je pojačalo za ozvučenje. Ima još mesta za još neke sitnice ukoliko je potrebno da se smeste tu. Ovde sad dolazi i ranac sa opremom za snimanje. Nije baš praktično, dosta nam mesta zauzima, ali eto, kao što sam pomenuo, moramo da nosimo tu opremu.
na kraju na rezervoaru dolazi tank torba. To je to što se pakovanja tiče. Spremni smo za put, još samo oprema i gas.